Mladene, čestitam. Borio se, odigrao utakmicu zaista dobro. Međutim, i prvi i drugi gol ste nesmatrano primili. Želeli mnogo. Bilo je tu nekih detalja i sa sudijske strane i provokacije od strane fudbalera. Veoma često su u prvom poluvremenu padali, u drugom ste bili bolji od njih. Hvala, pre svega. Neću da sebe stavljam u prvi plan. Ovdje čitam moje ekipi i da kažem da danas nije pobedila bolja ekipa i da nisu bolja ekipa ni u ligi ni nigde. Samo to hoću da kažem. Hvala momcima, hvala šefu i hvala se na što su bili tu. A ovo neka vidi neko i neka pogleda, jer što se dešava tu, dešava se svuda. Hvala, prijatno će pao neprijatno. Samo napred.